radno. Zato što nam fali rada, očito mislim da samo rad pozitivno utiče na čovjeka. Prasece, jagnješce, izlet kao staro vremena. Neradno. Sam ja bio vaših godina, praznik rada je zaista bio praznik. Za taj dan su ono spremali danima. Ovi matori su nešto radili, mi smo kao mladi u to vreme. Spremali se kao premo žurke, ovo ono tamo vamo. Međutim, očigledno da je to vreme prošlo. Eto, sad nešto moramo više da radimo, jer otprilike da smo mi matori malo ostavili vama mladima da možda uživate. Naši su roditelji možda bili bolji. Prijatelj! Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vavisavljeva, vi gledate emisiju Pres Presek. I evo, videli smo na samom početku ove emisije kraću anketu, pitali smo naše sugrađane kako su obeležili 1. maj, praznik rada. Ja sam juče postavila sebi pitanje, ali evo postavljam večeras i svima nama pitanje, da li bi 1. maj mogao i drugačije da se zove, da, na primjer, ne bude to više praznik rada, nego da to bude praznik roštilja. Pošto evo i juče smo videli da je u prvom planu, kada je reč o prazniku rada, bilo gde se roštiljalo, gde su ljudi proveli taj dan, na kojim izletištima, šta se jelo, šta je bilo na meniju, a mnogo manje se govorilo o problemima sa kojima se suočavamo svi mi koji radimo, koji imamo posao, ali još više se suočavaju oni koji su u Srbiji trenutno bez posla. Kako kažu, takvih će biti sve više i više u narednim danima. Dakle, da li smo mi juče proslavljali ili obeležavali praznik rada ili praznik roštilja, gde su tu sindikati, kako su i na koji način sindikati u Srbiji, kojih ima mnogo, obeležili ovaj dan. Ja razgovaram sa predstavnikom jednog sindikata, predsjednikom Konfederacije sindikata Vojvodine, gospodinom Đorđem Valokom. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I srećan vam praznik rada. Hvala lepo. Još uvek, evo još mi, uvek i danas u mnogim državama, da, u mnogim državama se 1. maj obeležava samo jedan dan, ili slavi, proslavlja jedan dan. Kod nas, evo, ostalo je ono još iz starih vremena, da se obeležava dva dana. Evo, prvog dana, kako je Srbija obeležila 1. maj? Pa evo, iz ovog priloga se vidi već ovo što ste pustili. Kako? Većina je verovatno završila na roštilju. Da. Ono što je trebalo da se desi 1. maja, bar za onu 1886. godinu, kad su u Čikagu radnici izašli krvavo da tih 8 sati zarade odmora i rada i da ne nabrajam sada dalje. I što su uspeli da 1914. godine se stvori ta Međunarodna organizacija rada. Znači, sve je to u sklopu sindikalizma. Nažalost, sindikati jesu neki obeležili jučerašnji dan i izašli su na ulice, što i trebalo i ranije da se događa, ali ne tako masovno. Da. Znači, kod nas to nije obeleženo masovno, videli ste u Italiji, videli ste u Grčkoj, videli ste u... Znači, taj praznik rada 1. maj po meni treba da se proslavi radno, i ako se već ne radi, onda treba da se izađe na ulicu, da se pokaže solidarnost, bar prema onim ljudima koji su dali svoju žrtvu za ovaj sindikalni pokret. Da, zapravo, koliko i mladi znaju, bilo je na nekim ovaj televizijama slične ankete, su pravili pa pitaju mlade šta je zapravo 1. maj, zašto se obeležava 1. maj. Stiče se utisak da mladi, upravo baš zbog ovoga što se ne govori na pravi način o 1. maju, zapravo i ne znaju šta se to slavi. Nekako svi misle da je to, eto, dan kada treba da se izađe u prirodu, da je to, eto, taj prvomajski uranak kada treba da se roštilja i da se peva i veseli. To jeste lepo, slažem se, ali to ne mora biti, to ne mora biti 1. maj, to može bilo koji dan da bude u nedelji za vikend, recimo, ali ne za taj praznik koji je baš opredeljen da ga sindikat proslavi na ulici. To i jeste tako. Ali, mladi ne znaju, naravno da ne znaju. Trebali bi fakultativno to da rade i u osnovnoj školi i u srednjim školama da se uči malo istorija u tom delu, ko što imamo veronauku i neke predmete, tako bi trebalo malo da se edukuje oko sindikata. To je po meni neko rešenje. Nažalost, to je pokušano u ranijem periodu, bar
koliko se ja sećam da je Savez samostalnih sindikata tu nešto pokušavao, ali nisu uspeli do kraja. Nema edukacije što se toga tiče. Ne bi bilo loše da omladina nauči bar nešto šta je sindikat. Da, i sada kada se gleda sa strane, na primjer ako su, pretpostavljam da su možda slike iz Srbije otišle i u svet, možda su neki videli kako se u Srbiji obeležava 1. maj, onda se stiče utisak da je ovde idealno, da smo mi malte neko Švedska. Dakle, mi nemamo problem nezaposlenih, mi nemamo problem u najavi, je li tako, da će još više ljudi ostati bez posla. Naravno, i oni koji su zaposleni imaju problem sa malim platama, govori se o tome, imat ćemo vremena, pretpostavljam, gospodine Valog, da o svemu ovome govorimo u ovoj emisiji. Dakle, najava da će nam se smanjiti plate. Dakle, zaista se stiče utisak da mi sad idealno živimo, da je sve u redu, a zapravo je slika sasvim drugačija. Jeste, slažem se. Konstatacija na mestu. Da. Trenutno koliko ima, po nekim podacima, 1.700.000 zaposlenih. Od toga imate isti broj maltene penzionera. Jako malo fali da bude 1-1, mislim, to je od toga oko 1.000.000 nezaposlenih. Još sa tendencijom rasta, samim tim što je vlada najavila privatizacije velikih sistema, ja očekujem da će veliki broj biti otpuštenih radnika. Drugo, moram da kažem da se menja zakon o radu, koji će biti izuzetno nepovoljan biti. Ako reprezentativni sindikati tako nešto prihvate, mislim da je radništvo u Srbiji ugasilo. I ovako je, što kaže, na niskim granama, što vi kažete, niske male zarade, ali mislim da neće biti dobro. Ja mogu da navedem neki samo par tačaka, ono što sam zabeležio što se tiče samog zakona, evo šta su tražili, povećanja rada na određeno vreme s 1 do 3 godine. Zašto? Navodno da može firma da se ustali da vidi da li će propasti, pa nemoj je ni otvarati ako ideš sa ciljem da će firma propasti. Onda mora da se nešto menja u ovom sistemu. Dajte olakšice tim ljudima koji otvaraju ta mala i srednja preduzeća, nemojte ih dirati 5 godina. Da. Ko što rade na zapadu. Nema ni poreska, ni inspekcija, ništa. Normalno, možeš da platiš doprinose, to u redu, ali ne dira ga. Ti ovde otvoriš neku malu prodavnicu, sutra dan ti dođe inspektor i nađe ti bilo šta i on ti naplati mandatnu kaznu, koje su jako velike. Da. Znači, već samim tim nismo dobro uradili za tog poslodavca. To je jedna, pa ima godišnji odmor, traži se da zaposleni ima samo pravo na samo na osnovnu zaradu za vreme trajanja godišnjeg odmora, što je do sad bilo 3 prosečne zarade. Da. Znači, ima mali milion tu stavki koje ne idu na ruku sada. Ako se to usvoji tako, ajde, još jedno ću da ukidanje minulog rada, minimalnu zaradu traže da se jednom godišnje utvrdi, i ovako, zna se da je minimalna zarada jako mala, da vam kažem da je prosečna zarada sada u Srbiji negde oko 55.000 dinara, od toga potrošačka korpa je 120.000 dinara, pa ajde da vidimo kako... Ali to, gospodine Valok, izmenite što vas prekidam, kada kažu prosečna plata u Srbiji 55.000. I sad ovako ja se krećem u krugu, mislim, svakoga dana sam u kontaktu sa mnogo ljudi. Ja ne znam ko ima 55.000 platu. Neko ima. A neko ima i više, da. Neko ima. A kada vam čujem 55.000 prosečna plata, ja znam mnoge sa visokim obrazovanjem, na primjer u prosveti, nemaju tu platu. Pa evo, jedan podatak ću vam dati. Ja se nadam da je još uvek direktor, ja mislim da jeste, da li će biti smenjen ili ne znam, direktor Srbijagasa. Da li je normalno da neko ima primanje 33.000 eura? Eto, takvi ljudi podižu prosečne zarade. Direktori, na funkcioneri, radnik ima minimalnu zaradu i tih mesec dana što... Koje je oko 20.000, ali tako? To je oko 25-6.000, to je malo, jako za... To je jako malo. Na nekim mestima znam da je 20.000. Da, ima ih i za 18.000. I za 18.000, da. Ima ih. Ima ih. Neće da im plate ni kartu za prevoz, ništa. Mislim, o tome treba pričati. A mislim da će pogoditi baš taj sloj radnika sad, ove mere što vlada hoće da uvede. Da, ovo što je u najavi, što sam rekla, da će se od 1. jula smanjiti plata. Tako je.
Dakle, ne mogu to, ako smanjit će možete da ne plate, smanjit će penzije, u najavi su da se iz penzije smanje. Naravno, to je gospodin Krstić najavio, pa je on rekao gospodin Vučić, aktuelni predsjednik vlade, da to do oktobra neće se dirati penzije. Ali vi ste sada spomenuli tu potrošačku korpu. Kako će, šta će se onda dešavati u Srbiji? Dakle, evo imamo taj utisak od juče da je sve u redu, da smo mi presrećni, da roštiljamo, da ima para za meso, za piće, a s druge strane, da li će ljudi moći da žive kad je već sada problem? Kada već sada ti ne možeš sa 55.000... Mi već sada imamo siromašnu, to jest siromašnu državu. Znači, 90% ima siromaštva ovde kod nas. Dakle, treba... će to biti socijalnih slučajeva? Nego šta će biti, nego biti socijalnih slučajeva. Ali ja mislim da ovaj narod treba se dozove konačno pameti. Znači, konačno da se dozove pameti, da stanu uz ljude koji će ih predvoditi stvarno, koji će... Ali ovako ne vidim, iskreno vam kažem, ni sindikate reprezentativne, zato što pregovaraju sa vladom, oni su u socijalno-ekonomskom savetu, oni se dogovaraju... Dobro, oni jesu razgovarali i pregovarali sa vladom kada je bio predložen ovaj zakon o radu, pa je ipak taj zakon o radu povučen. Sad ne znam da li će biti neke izmene, mi u ovom momentu ne znamo da li će se tu nešto menjati ili ne. Prethodnik koji je teo da promeni, izgleda će biti onaj njegov predlog bolji nego što će sada gospodin Vučić, pa da, nego što će gospodin Vučić da nam stavi na sto. Zajedno sa Krstićem i sa ovim gospodinom iz ekonomije Dušanom Vujovićem. Eto. Mislim da će to biti jako loše. Dobro, spomenuli ste ove sindikate, naravno i vi ste predstavnik sindikata, gostovali ste i ranije u ovim emisijama. Dakle, kakva je zapravo uloga sindikata danas u Srbiji? Ne samo danas, nego i unazad dugi niz godina. Dakle, šta zapravo sindikati, prvo zašto imamo toliko sindikata? Da li postoji način da se ti sindikati oko nekih zajedničkih interesa ujedine? Ja zagovaram to dugo godina, već unazad, da treba da se ujedine sindikati. Znači, ja sam pokušao da uradim sa Savezom samostalnih sindikata u Novom Sadu i to je počelo, krenulo je lepo kad je trebalo da se potpiše, sporazum u ujedinjenju dva sindikata, onda je to ne s naše strane, nego sa strane Saveza samostalnih sindikata stavljeno sa strane. E sad vidim da su se slizali sa UGS, nezavisnost, do sada najveći neprijatelji sindikalni na ovim prostorima idu zajedno. Okej, to je dobro. Ja se slažem, ako su našli zajednički jezik i interese, ureduje. Ali ja, gde su ostali sindikati? Imamo asocijaciju slobodnih nezavisnih sindikata, je li tako? Konfederaciju slobodnih nezavisnih sindikata. Imamo slogu, imamo još sindikata, evo Konfederacija sindikata Vojvodine ovde. Mi smo registrovani za teritoriju pokrajine, nismo za celu Srbiju. Neži za region kao da. Da, mi smo samo za region, tako smo i hteli da budemo, naravno, što mora sve ići u Beograd. Da. Mislim, ja sam tako razmišljao tada, ali nije to bitno. Bitno je da mi nađemo zajedničke tačke gde možemo sesti da zajedno delujemo. Mi smo radili zajedno proteste u Novom Sadu, kako se sećate. I to je funkcionisalo idealno. A što se to sada desilo da odjednom ne može više da funkcioniše, ne znam. Nije do nas. Da. Dobro, izvolite ako ste još nešto hteli da... Pa teo sam još nešto da kažem, koja je uloga sindikata, to ste postavili pitanje. Uloga sindikata, jes. Uloga sindikata bi trebala da bude da štiti radnika, to je po broj jedan. Posebno u ovim okolnostima sada, da. Naravno, znači prvo da štiti radnika, to je broj jedan. Zato taj radnik i plaća tu članarinu na kraju krajeva. Znači, mora da ima dobrog pravnika, mora da ga zaštiti. Međutim, šta se događa? Evo, videli ste skoro šta se desilo u Čistoći. Kod nas u Novom Sadu. Da, da, kad je bio ovaj štrajk. Da, ljudi dobili otkaze. Kako? Šta je bilo sa tim ljudima? Pa dobili su otkaze. Sad, šta je bilo, znate kako se sada radi? Imate agenciju koja iznajmljuje radnik. Oni su pozvali te studente preko agencije i odmah su ih zaposlili tamo izvoli. Čistoća nije stajala. To će biti rešenje. To radi u naftnoj industriji Srbije. Uzimaju radnike na leasing. E tako se sad rešava. I onda šta, u čemu je problema? Gde je sindikat? Gde su bili, da, gde su bili sindikati da izađu svi masovno onda, da blokiraju kompletnu Čistoću pa da vidimo, ajde. Nego su se jedni povukli, drugi su izašli i to je, nažalost, po radniku desilo se kao što se desilo. Dobili su otkaze ugovora o radu. Da. I sad, gospodine Malog,
činjenica jeste da mi imamo višak zaposlenih u javnom sektoru. I o tome se govori već nekoliko meseci unazad i najavljuje se, tako, pre svega, otpuštanje radnika u javnom sektoru. E sad, kako će ići to otpuštanje? Koji će kriterijum biti? Ono što, verujte mi da ne znam, iskreno, teško odgovoriti na jedno takvo pitanje. Ono što znamo iz prakse, da sigurno koalicija koja je sada na vlasti, ajde da pričamo sad za grad Novi Sad, sigurno neće otpustiti svoje koje je zaposlilo. Nego će otpustiti neke starije radnike koji, ajde, naći ćemo rešenje, pa njih ćemo otpustiti, a naše ćemo zadržati. Obično to bude tako. Obično to bude tako. Nažalost. I tu stradaju onda radnici koji su od 50, 45, pa najviše godina, koji su pred penziju, dobiju otkaz ugovora. Koji više nigde ne mogu da se zaposle. Ne može više nigde da se zaposli, nažalost. I kako će onda ostvariti uslove za penziju? Nema uslova za penziju, onda mora da plaća sam. Ako uvedu, odakle da plaća, ako ne radi? Ako uvedu, ako se usvoji takav zakon o radu, pošto Unija poslodavaca predlaže, onda čak ni to neće moći, neće ni otpremninu dobiti. Dobit će jednu zaradu bez, jednu zaradu bez doprinosa. Da. Znači, prosečno jednu njegovu zaradu bez doprinosa. E, to će mu biti otpremnina za penziju. Ako se takav zakon usvoji. Da, dakle, nekako bi ipak trebalo da postoji neki kriterijum na osnovu čega će se otpuštati taj višak zaposlenih u javnom sektoru. Da li bi sad tu sindikati trebalo da reaguju? Naravno, postoji socijalno-ekonomski savjet u Novom Sadu. Mi ćemo sigurno uticati, ja ću sigurno pisati dopis, iako nekad sam bio član socijalno... Dobro, jer u Novom Sadu, dobro, mi možemo zaista da se možda i orijentišemo na Novi Sad. Ne, uopšte, ne možemo da... Da, ali kažem i na Novi Sad najavljena su otpuštanja u mnogim preduzećima u gradu i ustanovama, pa se tu spomenje Čistoća koji ste vi upravo malo prespomenuli. I Čistoća, i Gradsko zelenilo, i Javno komunalno put, i bit će tu... I Radosno detinjstvo, predškolska ustanova, Radosno detinjstvo kao u posljednje vreme nekako u žiži interesovanja sa problemima sa kojima se ta ustanova suočava. Ja moram malo da reagujemo oštrije na ovo. Slobodno. Vidite šta se događa kod nas. Znači, ja opet smatram da nema viška zaposlenih, gde ima manjka posla. To ste dobro rekli. Dobro. Da li bi sa nekom drugačijom preraspodelom rada? Naravno. Da li bi se obezbedio posao za sve? Ja sada pitam gde su pare, gde su plate radnicima, znači koje kasne negde i po dva meseca, dve zarade. Kako taj radnik može da isfinansira, recimo, stanarinu, to što treba sve... Da plati sve komunalije, da spuju i sve ostalo. A većina ih ima kredita, banke su im za vratom, to konkretno znamo. Dozvoljeni minus, krediti, čekovi koji stižu na naplatu, da, sve to. I onda se ljudi pitaju, pa šta, zašto nemaju zaradu, pa kako nemaju? Kampanja je bila, je li tako? Izbori su bili, mora direktor da da pare, naravno. Kupljeni su novi automobili. Zašto? Čitam tekst u novinama, ZIG neće da prebaci, naravno da neće da prebaci. Jedan deo sredstava je prebacio, vi ste 8,9% tih sredstava potrošili ili 10. Gde su ostala sredstva? A još tražite 120 miliona. Ne mogu da isplate zarade. Pa ko je kriv tu? Pa prvo je kriv gradonačelnik što nije donio odluku da se takav direktor smeni. I da pita gde su potrošene pare. Znači, prvo ja krivim gradonačelnika. Dobro. Naravno, on je taj koji treba da reaguje. Ili već član gradskog veća koji je zadužen za javno-komunalni sektor. Dobro, da. Ako baš ne bude direktno gradonačelnik, ali ima član veća koji je zadužen za to. Da, koji je zadužen za to. Naravno, pa treba da reaguje. Ajde da vidimo šta se događa u... Šta se događalo sa JKP Stanom? Prebacili su silna sredstva da ga ožive. Tu su problemi, gospodine Valog, 10 godina najmanje u JKP Stanu. Ja samo pitam, gde su sredstva? Dajde da budemo transparentni, pa konačno da počnemo da pričamo istinu. Evo, nego ja nisam verovatno popularan zato što to kažemo. Da, gospodine Valog, ali imamo utisak da se samo govori, eto, kako ranije se nije dobro radilo. Ranija rukovodstva i stranke koje su bile na vlasti
u Novom Sadu nisu dobro radile i sada ova nova vlast i nova rukovodstva u svim tim preduzećima i ustanovama suočavaju se sa svim tim problemima koji su ostali iza ranijeg rukovodstva. Vidite, mi moramo da se preorijentišemo na tržišnu ekonomiju, hteli to ili ne. Znači, tu ulaze javno-komunalna preduzeća. Oni idu na tendere, dobijaju poslove, sve je to okej. Ali ako si dobio posao i ako si dobio sredstva, onda ta sredstva treba da znaš gde ćeš ih usmeriti. Nemoj da kupuješ nove automobile, da se vozaš, da se prikazuješ kako imaš novo auto, 5-6 automobila nije malo. Dobro, policija, sad će gradonačelnik je u nekoliko navrata ispominjao te automobile i rekao neće više biti, neće se više praštati nekim koalicijonim partnerima koji kupuje automobile. Koliko ja vidim, sad ih prozivaju, nemaju da isplate zarade, a ipak su kupili te automobile. Nije sad auto sad najbitniji, ima tu i drugih, treba to, neko odu ljudi, pa neko sedne inspekcija, neka prorešetaju to da vidi gde su sredstva. Da vidim da li se ta sredstva namenski troše. Kako? Ne samo u toj firmi, u svakoj koja loše posluje. Ali, kako se u našem narodu kaže, najdeblji kraj će ipak izvući radnici. I oni ljudi koji su se zapošljavali, moramo priznati, gospodine Valog, da su se mnogi zapošljavali preko tih nekih partijskih veza, ali na kraju će, pretpostavljam, svi, ne svi, nego oni koji će biti višak ili tako, biti u istom problemu. Da li su došli preko ove partije ili one partije, znamo da kako su se smenjivala vlast u gradu, svako je svoje ljude dovodio i zapošljavao i to jeste problem. Ali opet vi ste jednom momentu rekli dobro stvari, ja sam o tome razmišljala da bi možda drugačijom preraspodelom rada u nekim preduzećima i ustanovama u gradu možda bi se smanjio taj višak zaposlenih. Konkretno, koliko se ljudi zapošljavali u administraciju u nekim preduzećima, koliko su se ljudi zapošljavali u direktnoj nekoj proizvodnji ili... Imamo problem. Što se tiče javno-komunalnih preduzeća, ima više zaposlenih u administraciji nego ovih radnika koji su, ja zovem, koji su na ulici, koji rade, koji crnče, koji direktno rade. Koji direktno rade svoj posao. Znači, ima ih više u administraciji. Po meni to treba srezati. Okej, ajde. Nemoj mu dati otkaz. Ajde, rasporede. Neku raspodelu napravi, pa ga pošalje na drugo radno mesto. Pa da vidim. Dobro i to, ovo što ste rekli, gospodine Valog, nadam se da ćemo imati dovoljno vremena za sva ova moja pitanja koje sam pripremila. Dakle, i ta prekvalifikacija, o tome se dosta govori, o toj prekvalifikaciji. Sada kažite mi kako se vrši ta prekvalifikacija. Da li vi, na primer, u nekoj ustanovi koja ima pedagoge ili psihologe visoko obrazovane, da li vi možete te pedagoge i psihologe da prekvalifikujete, na primer, da ih srozate toliko da, na primer, budu čistačice ili spremačice ili servirke? Ne. Da li tu isto postoji kriterijum? Koliko možete vi nekoga sa visokom stručnom spremom da degradirate na koje drugo radno mesto? Naravno, neko ko ima visoku stručnu spremu ne može da ide da bude spremačica i servirka. Ali ima takvih. Ima, nažalost. Ljudi dobijaju ovih dana anekse ugovora koje bi trebalo da potpišu, ako ne potpišu, ostaće bez posla. To ne bi trebalo da se radi. A kome onda da se obrate? Da li sindikatima pri ustanovi i preduzeću? Naravno. Kome treba da se obrate? Ono što je osnovna uloga sindikata. Mi imamo problem i u predsednicima sindikata po firma. Oni su najveći problem po meni. Nisu lideri sindikata problem, oni u bazi koji rade. Oni su se slizali s direktorima. To je problem. I to neće niko javno da kaže. Radnika. Naravno, on neće da ide protiv direktora zato što je jednostavno dobar sa direktorom i mi ćemo to da zataškamo i kraj priče. Dobijaju ljudi i otkaze, pa dođu kod mene, pa ja idem da ih štitim. I dobro je onda ako najave štrajk, gospodine Valog, kao što je bio slučaj u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo, najavljene štrajke, onda je bilo kao da, opet, kako zakon o štrajku, ko sme da štrajkuje, ko ne sme da štrajkuje? Mora da se uvede minimum procesa rada, znači to je u svakoj firmi i zna se kad je rok kako se podnosi zahtev za štrajk.
Znači, to postoji procedura od ranije, to dakle, nije ništa menjeno. Dakle, mora da se podnese zahtev, sve bude onako po proceduri, ne možemo samo kaže, mi ćemo sad da zatvorimo vrtiće i da... To tako ne može, zato se tako i događa. Znači, upravo to, nisu uradili u skladu sa zakonom. Znači, svi oni koji su štrajkovali i tamo je bilo greška u čistoći. Da, vi ste rekli da nema dovoljno, da nismo dovoljno edukovani, kao trebalo bi u školama o 1. maju. Pa ja mislim da i zaposleni da zapravo nisu dovoljno edukovani. Da zapravo zaposleni, da radnici u Srbiji ne znaju koja su njihova ja prava. Ja sam dobio jedno pitanje. Dakle, radnici u Srbiji ne znaju koja su njihova prava. Što se tiče praznika rada i što se tiče mera vlade, ja sam nešto pisao, neki prvomajski proglas i onda sam dobio jedne gospođe jedno pitanje šta ste vi to uradili kao za nas. A ja imam kontrapitanje, argument. Znači, ništa. Radimo i dalje što smo i radili, a pitanje glasi za gospođu šta ste vi uradili za sindikat. Znači, svaki pojedinac, da vidimo šta je ko uradio za sindikat. Pa ne može pet ljudi u vrhu sindikata da vodi i preduzeće i firme. Šta bi trebalo po vašem mišljenju? Šta bi trebalo ti koji su zaposleni, šta bi trebalo da radi? Znači, prvo, svi sindikalni predsjednici, predstavnici po preduzećima su edukovani. Znači, oni bi trebali da prenesu poznaju na zakon i sve apsolutno, znaju. Apsolutno, apsolutno. Išli su na seminare razno poznaju razne. Zakon, poznaju sada situaciju, šta će se razvijati, kako će se otpuštati radnici. O tome se i radi. Znači, ode na seminar, iskoristi 2-3 dana, bude na seminaru i to ne prenese na svoju bazu. Njemu je bilo lepo na seminaru. Super. Da. A šta si uradio da preneseš, da edukuješ tog tvog člana, da, kako treba da se ponaša, šta treba da radi, koje su zamke kod poslodavca, da ne uleti u zamku, da ne dobije otkaz ugovora o radu. Preventivno. O tome se radi. Da. Znači, ima mali milion slučajeva, dobili su otkaz ugovora o radu, onda dođu, jesi se javio predsjednik, ništa predsjednik, onda ja pišem, i verovatno i drugi, ne samo ja, onda pišemo, pa dobijemo odgovor. Znači, od gradonačelnika ovo, pa kad vide da smo u pravu, onda spuste loptu i vrate ga nazad na radno mesto. Obično dobije otkaz, u većini slučaja. Da, dobije otkaz i sad ja ne znam koliko ima slučajeva u Srbiji, gospodine Balog, da kada je čovek dobio otkaz ili imao problema na poslu, koliko uopšte ima slučajeva u Srbiji da je sindikat zaista uspeo da zaštiti tog radnika i da mu pomogne. Ja znam da je to, na primjer, u državama nekim gde su te sindikalne organizacije vrlo razvijene i gde se to drugačije radi, evo, samo da ne idemo toliko daleko, na primjer, u Austriji, ja znam da sindikati zaista štite prava radnika i da kada radnik uđe u spor sa poslodavcem, da uglavnom, ako je zakon na njegovoj strani, da on dobija spor. E sad vidite, odmah ću da vam kažem, znači procedura, ne dužim, da ne odemo jako od teme, ovaj daleko, ali znači prva institucija inspekcije rada. Znači to je broj jedan. Znači kad imaš problem, prvo ideš u inspekciju rada na bulevaru Mihajla Pupina. Prvo se javiš u sindikat svoj. Prvo sindikatu. Sindikat. A da li se obraćaš direktoru i upravnom odboru? Ne, nema potrebe. Nema potrebe, zašto? Znači samo sindikatu. Sindikatu se, sindikat preduzima sve ostale korake. Dobro. Znači, ide u inspekciju, šalje dopis gradonačelniku, predsjedniku skupštine grada, znači svim institucijama relevantnim koje se bave tim. Članovima veća koji članovima su zaduženi, koji su zaduženi za taj deo. Ustavom. Tako je. Da. Tako je. To što smo mi uradili sa arhivom, sa gospodinom Milanom Paroškim, sad neću da ponavljam, ja sam dobio od njega čak i krivičnu prijavu za kriminogene radnje, da sam malo ne kriminalac organizovan. Dobro, nećemo sada o tome, zbog četiri žene koje je mobingovo. Dobro. Uradili smo sve u skladu sa zakonom, gospodin je smenjen, direktor. Znači, uvideli su grešku kakav je on čovek. Ja to pozdravljam. Dobro. Apsolutno pozdravljam. Ali smo mi sve u skladu sa zakonom uradili. Otišle su žene na lekarski pregled, sve su uradili. Niko ništa nije mogao da kaže prstom ovako da... Znači, uradili smo u skladu sa zakonom, gradonačelnik je donio odluku, skupština da ga smeni i doviđenje, kraj priče. Eto, to je put. Ali, gospodine Valuk, problem koji se u ovakvim situacijama javlja jeste strah koliko su zaposleni spremni da se upuste u da tako kažem, neki sukob ili Pa strah je jako velik, samim tim što... Strah od gubitka posla, samim tim što poslodavci, takvi kao što su, recimo, da ne spominjem, i slični, koji seju strah na radnom mestu, naravno da kod zaposlenog ima straha.
Ja sam održao sastanak sa svima i lepo sam ih zamolio, a ja ću stati ispred vas. Ali bude li neko odstupio od ovoga, ja ne mogu da ga zaštitim. Znači, svi su jednoglasno prihvatili. E, kad imate zaleđeno celog kolektiva, kompletnog sindikata, da će i, čak i da zaustave posao, ako se ne uradi u skladu sa zakonom, što je urađeno u ovom slučaju, kažem, da. Onda je to u redu. Ali ako neko odstupi, jedan, drugi, treći, ja se bojim, ja neću, onda je kraj, tu nema priče. Da. To je što se tiče otkaza. Da, e sad, to je ono što nas neminovno očekuje u narednim danima, to otpuštanje viška zaposlenih. E sada, u jednom momentu, pre nekoliko nedelja, ja sam slušala gospodina Vučića, mislim da je tad još bio ovaj prvi potpredsjednik vlade, gospodin Vučić imao jednu ideju, ja sad ne znam da li ostaje na toj ideji, da li će to biti isprovedeno, da taj višak zaposlenih u javnom sektoru da se prebaci u privatni sektor. Pa postoji ideja da se privatnicima ponudi da država u jednom periodu plaća doprinose umjesto privatnika, a da privatnik naravno isplaćuje zaradu zaposlene. Sad, kažete mi, da li je moguće da se to sprovede? Koliko je privatnik u interesu? On jeste da će dobiti novac za doprinose, ali ako privatnik može, ja znam da privatnici razmišljaju, rezonuju tako da imam što manje zaposlenih, da što manje plaćam. Koliko će privatnici prihvatiti tu ideju? Ne znam, ali vidite ovako, ja razmišljam na drugi način. Uh-huh. Znači, gospodin Vučić, to što je rekao, to nije loša ideja. Nije daleko od toga da je loša ideja, da. Ali tu se krije jedna zamka. Znači, onaj koji je zaposlen, koji je radio recimo 30 godina ili 35 godina. Dobro. I sad ga prebacuju u privatan sektor. Bez otpremnine. Gde je njegova otpremnina za 35 godina rada? Da, da. Znači, prebacit će ga kod privatnika. Dobro, i to se ovom novom zakonu o radu se menja nešto u vezi sa to su sve začkoljice. Otpremninom, da. Gde je otpremnina njegova, otiće kod privatnika, radit će možda godinu dana, pa ćemo ovaj dati otkaz i ostaće i bez radnog mesta, da, i bez otpremnine. Da, da. To su zamke. To su zamke. To je slatkorečivo. To je ovako popularno izjaviti, ali to je neostvarivo. Da li to može da se sprovede? Ne može. Po meni ne može. Da tako nešto zaživi. Po meni ni jedan privatnik to neće da prihvati. Zašto bi on prihvatio još veći teret? Da. E sad, i to ne komplet doprinose. Ne, oni nisu ni rekli komplet. Jedan deo doprinosa će da plati. Znači, jedan deo doprinosa bi to trebalo da bude, a ne komplet doprinosi. E sada, ono što će verovatno opet opteretiti na neki način taj javni sektor jeste i ova najava da će se produžiti godine starosti, dakle za odlazak u penziju, produžava se za žene, bar tako je u najavi, da li će to biti usvojeno, dakle žene će sa 63 godine steći pravo po godinama starosti za odlazak u penziju, za muškarce nešto 65, mada možda i za žene 65. Dakle, ima tri ideje. Tri ideje, da, kažite nam. Ima 63. I 65. Ima 65 zajedno i muški da. I žene. Ima 67 muški i 65 žene. Znači, tri ideje. E sad, to znači da će sada oni koji već, kako ste vi rekli, 35, da. 40 godina rade, morati da rade ako nisu. Dobro, kako sad ide sa godinama staža, to ne znam. Godine staža ne mogu da se menjaju. To da ostaje. To ostaje tako, to je maksimalno 40 godina, mislim da je to previše. Da, dakle imat ćemo... Ajde da upotrebim izraz starije ljude, je li tako, da. Koji će raditi, a mladi ljudi koji završavaju škole, fakultete, neće moći da se zaposle. Da. Mi znamo zbog čega je to, je li tako? To je pre svega zahtev Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke. Svetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda i to jeste. Mi bi morali, neko, je li tako, da ispunimo, da jeste, neko to mora da sprovede. Ali ja opet nekako kao laik, ipak sam ja laik za bez obzira što se bavim ovim poslom, za neke ne može baš biti idealan. Ali evo, zato vas i molim da objasnite i meni i gledalcima. Dakle, to bi moglo da se sprovede u nekim državama bezbolno, gde postoji posao, gde ima posla zapravo, gde ima posla i za starije i za mlade.
ovoj državi, da nema posla. Nema. Da nema posla, mi ćemo imati stare ljude, evo, rekla sam stare ljude, mada ja spadam u tu kategoriju, znači imat ćemo stare ljude koji će raditi neke poslove, koliko oni mogu koliko bi mladi možda na efikasniji način obavljali te poslove. Kako će se rešiti problem zapošljavanja mladog kadra? Mi vidimo da nam sve više i više mladih odlazi u inostranstvo. Ne znam, ja ovo opet vidim da je ovo tako namešteno da se ova ekonomija u Srbiji uništi do kraja, iskreno. Mislite, to je ono krajnji kao... Mislim da je krajnji cilj to. Cilj. I tu moramo biti jedinstveni svi. Počevo od penzionera, građana, građanki, sindikata, znači svi moramo biti jedinstveni da to sprečemo. Jel ovo ovako? Kako možemo to da spremimo? E sad vidite, postoji ovaj u svetu na zapad, recimo Francuzi su napravili idealno. Oni su spojili godine radnog staža i godine starosti, 93 godine i sa 93 godine, da li imaš više godina starosti ili ti sa 93 godine kad sabereš ideš u penziju. Znači, ima tu raznih ideja, to može da se reši. Da, to nije loša ideja. To apsolutno nije loša ideja. Međutim, zašto? Zašto? Zato što je neko naložio da mora da, ja konkretno više volim da zaštitim žene, žene treba da Da, to je posebna priča, da koliko su žene u cijeloj ovoj priči možda najugroženije. Da se zaštite i ja njima ne bi menjao godine starosti odlaska u penziju, sigurno ne bi menjao, ajde muškarcima može. Za te dve godine, pa nije ni bitno. Ali da ću reći, žena koja je... Da budete ravnopravni u svemu, onda ajde budite ravnopravni i... Pa dobro, ali pogledajte šta se desilo već u Beogradu sa porodiljama. Znači, već su ugrožene u startu. Zašto nekom skinuti sredstva koja je, navodno, nema para, nema para. Pa dobro, nije bilo para i ranije. Dobro, vi sad kažete, rekli ste kako bi to morali svi da se nekako ujedinimo, da to sprečimo. Da li mislite da sve ovo, evo vraćamo se na početnu temu, na ono što smo rekli 1. maj, praznik rada ili praznik roštilja, da li vi mislite da bi sve ovo što će se dešavati moglo da dovede do nekog socijalnog bunta u Srbiji? Da li smo mi, svi koji smo juče tu roštiljali i slavili, pevali i govorili samo o... Ja ne mogu da budem optimista. Ne mogu da budem optimista, iskreno. Gledajući ovo ovako sada, šta može da nas sve pogodi ovim ekonomskim merama, ne mogu da budem optimista. A šta bi taj socijalni bunt doneo i šta bi promenio? Kako bi taj socijalni bunt izgledao? Videli smo kako je to izgledalo u Grčkoj, videli smo kako je izgledalo u Španiji. Dugo trpimo. Dugo, naučili smo dugo da trpimo. 500 godina smo trpili Turke. Da, naučili smo da trpimo. Ali se plašim, ako bilo kakva iskra plane, da će ovdje biti gore nego bilo gde. Ali to nikome nije interesu. Nikome nije interesu, ni vlasti, pretpostavljamo da nije ni narodu interesu. Naravno da nije. Ja predviđam ovako, ovim tempom, ako nastavi ova vlada da radi, da ćemo i 2015. imati izbori. Ponovo. Ali da li izbori rešavaju? Mislim, koliko se i sada potrošilo za izbore i... Ne rešavaju, ali vidjet ćemo kojim tokom će ići. Vidjet ćemo. Evo, gospodine Valov, da uključimo i gledaoce, da vidimo kako su oni obeležili praznik rada juče i šta misle o svemu ovome što večeras govorimo i što nam se dešava. Broj telefona, poštovani gledaoci, na koji možete da se javite, 021-522-733. Evo, izvolite, imamo još dovoljno vremena da i vas saslušamo. Pretpostavljamo da su se uglavnom vratili sa izletišta, možda su neki produžili proslavu ili obeležavanje ovog 1. maja, proslava, obeležavanje, da li imamo razloga za... Možda je neko spojio i sa Đurđevdanom. Da, pošto je sledeće nedelje i Đurđevdan. Dakle, da se vratimo na taj zakon o radu koji očekujemo, je li tako da će se pojaviti u skupštinskoj proceduri uskoro. Šta vi mislite da u ovom momentu može da se uradi? Šta bi trebalo da se uradi? Da li mislite da su sindikati spremni da se upuste u raspravu sa... Ono kako ja vidim, ja mislim da bi svi sindikati trebali da učestvuju u izradi zakona o radu. Znači, mi smo imali ovde i okrugle stolove,
pričali smo o zakonu o radu. Da, da li bi trebalo da se organizuje neka javna rasprava? Ja bih išao na javnu raspravu, pa da učestvuju i oni reprezentativni sindikati, i oni koji nisu reprezentativni, koji su blizu reprezentativnosti, i svako da donese doprinos boljem zakonu o radu. Ili više glava više zna. Da. Znači, bilo je predloga i s naše strane koje smo poslali, niko to nije uzeo u obzir. Ne znam da li je Sloga, ne, jeste i Sloga, koliko se sećam, oni su velik sindikat. Da. Asocijacija slobodnih nezavisnih sindikata, industrijski sindikat Srbije. Svi smo oni predloge slali za zakon o radu. Ali niko nas nije pozvao. Ja jesam za jednu širu debatu, diskusiju, jedan okrugli sto, da sednemo svi sindikati zajedno pa da vidimo. Hajde da donesemo nešto što je strateško. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvalite. Gospodje, za jedno pitanje za vašeg sagovornika. Može. Zovem tu iz Novog Sada. Da li je on zato da se vrati staro služba društvenog knjigovodstva vezano za privatni sektor i za društveni? I da svi plate podižu direktno preko čeka, ali sa službe društvenog knjigovodstva, da imaju svi svoje žiro računa i da se vidi šta, ko pije, a ko vodu nosi. E da, dobro, o tome se govorilo, da, i ranije, da li smo pogrešili kada smo ukinuli SDK? Jesmo, to je jedna velika greška Mlađana Dinkića što je uradio. Dobro, vi ste to rekli, da, ja sam možda htela da kažem o momentu, da se podsjetimo u čije to ideja bila, da. Velika greška, jesam da se vrati služba društvenog knjigovodstva, apsolutno. Mislim da su to najbolji kadrovi bili koji su radili, premešteni su po inspekcijama, po bankama, ljudi ne rade i najkvalitetnije rade taj posao. To nije bilo problema, to nije bilo ono da ti možeš da dobiješ platu, a da, na primjer, poslodavac nije uplatio doprinos. Da. Ja jesam da se vrati služba društvenog knjigovodstva, apsolutno bolje je to nego agencije da radi. Prekinula sam vas u ovoj priči o zakonu o radu i ulozi sindikata. U ovom momentu kada imamo mnogo sindikata, sindikalnih organizacija u Srbiji, kada ste vi razjedinjeni, šta mi možemo da očekujemo? Svi mi koji... Pa ja ne vidim da smo mi razjedinjeni. Dobro. Ja bar ne vidim, nikad tako nisam ni gledao, iskreno. Ja samo hoću, ajde, ja ću biti taj koji će inicirati, ja ću pozvati sad sve sindikate, bar na teritoriji grada Novog Sada sednemo da vidimo da jedan zajednički dopis pošaljemo reprezentativnim sindikatima prema vladi. Imamo ponovo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče, ako može režija glasnije. Znate šta mene zanima? Kažite. Mene jako zanima to kod otpuštanja radnika. Taj kriterij kod otpuštanja. Ranije je bilo, direktor kaže, ne trebaš i ideš. Sad je kao demokratija veća. Da li sad postoji još uvek to da jedan čovek kaže ideš, ne trebaš? I kako se odredi ako dvoje rade, troje, četvoro na jednom radnom mestu? Šta će biti kriterijum? Moguće da su oni izjednačeni u kvalitetu rada. Ko će imati prednost kod ostajanja, a ko će morati da napusti? I šta tu sindikat, da li uopšte može da utiče na to da se neko zadrži, a da neko ode? To me jako zanima, taj kriterijum, šta se uzima kao merilo da neko ode? Da, hvala gospođo. Godine će sigurno da idu, to znam, ali od ostalih. Godine, staža, iskustva, naravno, da. Da, prijatno. Hvala vam gospođo, malo pre smo o tome govorili, ja sam baš pitala gospodina Valoka, pošto smo najavljena i otpuštanja i prekvalifikacija zaposlenih u preduzećima i ustanovama u gradu, dakle, taj kriterijum i mene zaista zanima. Kako će sada, i da li direktor, ko donosi odluku? Pa, nažalost, još uvijek direktor. Znači, direktor je taj koji donese odluku, ovaj mi treba, ne mi ne treba. Ali dobro, evo, pošto otvoreno razgovaramo, gospodine Valog, dakle, direktor, upravni odbor, koliko se pitaju i članovi upravnog odbora u takvim nekim situacijama, dakle, mi znamo, činjenica jeste da su nama direktori, bez obzira što se unazad nekoliko godina govori o departizaciji javnog sektora, imamo nekoga na vezi, ali sačekat ćete samo malo, dakle, mi znamo da su nam direktori ipak partijske ličnosti i dalje. Jesu. Da, i onda koliko mi možemo da budemo sigurni da će taj direktor da se drži nekog zaista pravog kriterijuma,
kod otpuštanja radnika. Je rekao da će on da se zalaže za to da, da direktori se biraju na konkursu, javno. Dobro, to su govorili i ranije. Ranije su samo govorili. Samo gospodin Vučević, to su i ranije govorili da će... Rekli su da će ukinuti biti... upravni odbor i dalje postoje, da će biti samo nadzorni odbor, mm-hmm. ili tako? Dobro, negde tome, ne postoje, naravno, više nema što se tiče gospođe, samo da odgovorim na pitanje. Da, odgovarite pa ćemo uključiti gledalce. Vidim da je, da je zabrinuta. Mm-hmm. Naravno i treba da bude. Ja sam rekao malo pre da se zalažem za to da se samo napravi preraspodela rada u preduzeću. Ne treba niko da dobije otkaz. To svi se slažemo da bi možda to rešio problem. Samo bi trebalo onda stručnjaci da prave tu preraspodelu rada. Dobro večer, izvalite, halo. Dobro večer. Želio bih da pozdravim vas i vašeg gosta, gospodina Baloka. Sa njime se mnogo slažem, upravo kad se gleda sa ovoga oporavka ekonomskog. Ja mislim da je ostali jedan od problema da imamo preglumaznu administraciju uh-huh. od mesne zajednice do Republike, odnosno do Skupštine. Uh-huh. I prvo da se raščisti sa tom administracijom, da se stvore institucije, tamo ima radnika koji ništa ne rade i nedovoljno stručni, tu treba dobra administracija, kvalitetna administracija, mm-hmm. može slobodno polo radnika da se otpusti od mesne zajednice do gore svakog ministarstva. Ako to ne urade, nema od reformi ništa. Dobro. Hvala, gospodine. Hvala, ovo je konstatacija, nije da, pitanje. Da. Čovjek je sam rekao što bi trebalo, ja se slažem, da bi trebalo administracija... Odličan predlog i mi da, smo da, ovaj, da. Malo pre da, da. Isto ovaj, konstatovali. Dakle, vraćam se na ono pitanje. Mi, nažalost, i dalje imamo u većini preduzeća i ustanova, ne samo u Novom Sadu, nego je to u celoj, pretpostavljam, u celoj državi tako, partijske ljude koji će, pretpostavljam, ipak više voditi računa o članovima svojih partija da. Nego onima koji nisu članovi ni jedne partije ili su možda dobili posao preko nekih drugih partija. Dakle, šta to mogu sindikati opet? Kome da se obrate ljudi? Mi smo se obraćali i ranije. Znači, svaka vlast kad se menjala, mi smo se obraćali. Prošla vlast je bila, gospodin Pavličić je bio gradonačelnik, zapošljavala je Demokratska stranka uh-huh. i svi ostali koalicioni partneri koji su bili uz njega. Naravno. Da. Sad je gospodin Vučović, sad je SNS, opet koalicioni partneri zapošljavaju svoje. Ništa se tu nije promenilo. Ništa. Samo broj. Možda samo broj zaposlenih u ranijem periodu i broj sada. Broj zaposlenih se samo povećao. A mislite da se povećao? Povećao se. Uh-huh. Broj zaposlenih se povećao. U odnosu na raniji period. Pa jeste, kako nije. Uh-huh. Kako nije. Pa evo, u JKP putu preko 100 je zaposlen. U ovom periodu? U ovom periodu sad pada. Uh-huh. Dobro, ja se nisam bavila statistikom. Pa dobro, mi se bavimo time, ja moram to da znam i u tržnici, u svim javnom uh-huh. komunalnim preduzećima. Znači, ima novo zaposlenje, ima čak i u gradskoj kući zaposlenih novih. Uh-huh. Da. Tako da... imamo još vremena, možda ćemo još jednog gledalca uključiti. Ja bih ipak da mi tu priču o prazniku rada i svemu onome što nas čeka u narednim danima, završimo sa tim zakonom o radu. Dakle, ipak to na neki način bi moglo da neke stvari reguliše u Srbiji ako zakon bude onakav kako bi trebalo da odgovara svima, je li tako? Ono što Evropa traži, to nije baš tako ko što ovi naši hoće da urade. Mm-hmm. Znamo mi što traži Evropa i kakvi su zakoni Evropi što se tiče zakona o radu. Dobro. Ovo što se radi kod nas, to je pritisak Unije poslodavaca. Mm-hmm. Više pritisak mm-hmm. Unije poslodavaca da se zakon kroji prema njima nego prema sindikatima i prema zaposlenima i prema radnicima. Mm-hmm. To su sve njihovi predlozi, ovo što sam ja malo pre spomenuo. Znači, predlozi... To su predlozi Unije poslodavaca. Unije poslodavaca. Jeste. I sad treba sesti za sto i da vidimo da li možemo to da prihvatimo ili ne možemo da prihvatimo. Tu plašim se, ja mislim da sad gospodin Vulin to vodi. Da, gospodin Vulin je sad resorni ministar. Za rad i zapošljavanje i socijalnu politiku, mm-hmm. a sad ja mislim da opet ostajem pri tome da treba da sednemo svi sindikati,
da uvaže ono što drugi misle, da ne idu samo sami, da mislim da su, nisu najpametniji sigurno, nisam ni ja, ni drugi, ni treći, ni peti, i mislim da to treba zajedno da radimo svi. Da, evo da uključimo i posljednje gledalce, dobroveče, halo, halo, da li ste još uvijek tu? Halo? Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Interesuje da mi vaš gost kaže da li ima neka saznanja u vezi radosnog detinjstva, šta se dešava sa tom firmom? Ustanovom. Sa ustanovom, da. Hvala vam. Hvala vama. Pa ja nemam nekih saznanja, ja nemam tamo sindikat ovaj, u radosnom detinjstvu. Ali ono što znam da su neki problemi finansijski veliki u radosnom detinjstvu, da ima ovaj, veći broj zaposlenih nego što treba i naravno da treba da otpuste jedan određen broj radnika. E sad, da li sam ja u pravu, da li su mi... Opet na osnovu kojih kriterijuma, opet na osnovu ko je taj višak zaposlenih u radosnom detinjstvu, znači, tu bi trebali oni koliko koji... ja znam, trebalo bi nekakva prekvalifikacija da se ovaj izvrši u ustanove. Ali zna se gde se radi prekvalifikacija, radi se na Nacionalnoj službi za zapošljavanje. E, dobro, to mi sad još samo objasnite. Gde se radi prekvalifikacija? Nacionalna služba za zapošljavanje. Dobro. Tamo se lepo prijavi, to bi trebalo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje da se radi, a ne sa agencijom. Privatno. Znači, zašto postoji nacionalna služba? Dobro. Znači, sa njima lepo sesti, uraditi, ajde vidimo koji profil zaposlenog mi treba, molim lepo. I opet vam kažem, ne sa visokom i višom stručnom spremom, nego sa srednjom stručnom spremom koji poslove može da odgovara medicinska sestra ili, ili čistačica ili ne znam već, servirka ili šta već da. Postoji u radosnom detinjstvu. Ovaj, koji profil poslova, to ne znam. Da. Ali, ovaj, mislim da to tako treba rešavati, a ne ovaj, fakultetski obrazovanog čoveka spustiš na mesto servirke, čistačice, to je po meni sramno. Ako se tako nešto uradi, to je sramota. Prvo je sramota za tog što je uradio, a drugo je sramota za tu osobu koja je nažalost radila tolke godine, završila fakultet i džabe. I šta je završila kao spremačica na kraju. Da, da ne bi izgubila posao. Da ne bi izgubila posao, da. Gospodine Balog, evo, došli smo do samog kraja emisije. Kako su vaše predviđanja? Šta će se dešavati u Srbiji? Da li možemo da budemo ipak optimisti? Pa ne mogu, ja slika? Ne mogu, pored ovakvih mera, još ne mogu da budem optimista. Ja sam to malo pre i naveo. Ovaj, ono što se, sam moram da vratim malo film oko Telekoma, je bila priča, ako se vi sećate, a ja se jako dobro sećam dok je premijer bio gospodin Cvetković, da su i gospodin Nikolić i Vučić hteli da zaštite Telekom svojim telima, a sad brže bolje ga prodaju. Ne znam sad šta se to tako promenulo odjedno. Promenula se samo fotelja vlasti druga, ništa drugo. A problem je ostao isti. Treba sve rasprodati, ne treba sve rasprodati. Znači, ne treba prodati EPS, ne treba prodati firme koje donose profit ovoj državi. Ono što, ako imam još malo vremena, što se tiče EPS-a ovaj, i Telekoma, ja traži se kao navodno manjinski vlasnik i daće im kontrolni paket upravljanja. Manjinskom vlasniku, a država će imati veći paket, a ovaj će imati paket upravljanja. Pa gde to ima? Da. To samo kod nas može da se uradi. To je takva jedna nakaradna glupost da to nije normalno. Ja nisam ekonomista po struci. Ali logično je kad tako nešto čovjek pročita da to nema veze s pameti. Ali gospodine Valog, gde i kako zaposliti sve one ljude koji će ostati bez posla? Da li Srbija ima kapaciteta, da li će se pokrenuti privreda, po mom opet nekom laičkom mišljenju, ja mislim da u ovoj Srbiji može samo da krene nabolje ako krene privreda. Juče sam gledala onaj film stari, Uzavreli grad, kada se gradila Zenica. Dakle, kako je ranije bilo posla i ono, hoću da završim ovu emisiju tako, jeste da mi roštiljamo za 1. maj. Ali ovaj narod je vredan. Dakle, to dokazuje kada odemo u inostranstvo, u neke zemlje Evropske unije, kažu da su naši ljudi jedni od najboljih radnika tamo. Dakle, nešto u sistemu nije dobro, a ne u ljudima. Tako je. Jel' tako? Narod znači, hoćemo da radimo, nije da smo lenji, nije da ne znamo da smo gori od nekih, tako. Šveđana ili ne znam ni ja, Polanđana. Nismo gori, mi smo izuzetno vredan ja mislim narod. Da smo vredan narod i ali da bi... Ali smo u ovoj ali državi ali kako onda omogućiti, dakle, da li mislite da na koji način može da se pokrene privreda
mala, srednja preduzeća, otvaranje malih sve i srednjih jedno, preduzeća da, sigurno. Da sigurno. I ono što način. Sam malo pre rekao... Ali ono što ste rekli da država pomogne... Ono što sam malo pre rekao, ja sam imao prilike da budem u distritu Brčko, bili smo gost kod gradonačelnika, bivši članovi socijalno-ekonomskog saveta, ako imam još malo vremena, imate, na brzinu ću, i tamo sam dobio jedan jako divan podatak. Jako divan podatak. Oni daju zemlju besplatno, znači daju besplatno na 5 godina, u zavisnosti od broja kog zapošljava taj investitor koji će da, da uradi to. Oslobođenje plaćanja doprinosa jedan određen broj godina dok ne stane na noge i dok ne zaposli ljude. Posle 5 godina dolazi mu tek da plaća doprinose, poreze i sve ostalo. Znači, on hoće da razvije firmu, da razvije fabriku i onda moje pitanje samo bilo šta radi tu inspekcija? Kaže, a zašto bi ja išao kod njega u inspekciju ako on redovno uplaćuje doprinose i poreze? Da. Šta ću ja kod njega da ga dodatno globim? Mislim što je logično. Tako, spomenuli znači, ste Francusku, to... spomenuli ste Republiku Srpsku, ima i dobrih rešenja, možda bi trebalo da na neki način predstavnici vlasti da vide kako je to, kako su ti problemi rešavani u nekim drugim državama, pa možda se uzme neki model koji bi mogao da se primeni na Srbiju. Vidite, bilo je još primjera, bili smo i u Briselu, u Belgiji, socijalno-ekonomski savjet, kad sam bio član ja i gospodin Đokić, tamo smo doneli jedan projekat koji je za Novi Sad bio idealan što se tiče biciklova. Znači, tamo postoji jedna firma koja zapošljava asocijalne ljude, znači omladinu, edukuje ih, zaposli ih na godinu dana, vrate se, socijalizuju ih i ta, to je firma od 100 ljudi, tu popravljaju biciklove, recikliraju ono što treba, ali, znači, zapošljava ljude. Da. Mi smo doneli projekat ovde, oni su predali parking servis, oduzimaju pare. Pa gde su ljudi koje smo, ajde otvorite da, firmu da. Neku, da se tu zaposle ti ljudi koji su asocijalni i da ih vratimo u društvo, da se socijalizuju, da se socijalizuju, da ih vratimo, ne. Kod nas se sve nakarad uradi. Da. Nakarad. Gospodine Valok, bit će prilike da govorimo o ovoj temi, bit će ovo izgleda uzbudljivo i vrelo leto. Pred svima nama, evo, kažu 1. jula, smanjenje plata, šta će biti s penzijama, da. Vidjet ćemo. Ove nismo imali toliko vremena da kažemo nešto o penzionerima, možda ću pozvati predstavnike PUPS-a ili neke druge da, da govorimo o tome. U svakom slučaju, ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gost u ovoj emisiji. Poštovani gledalci, hvala vam što ste večeras gledali emisiju u kojoj smo pokušali da odgovorimo na neka bolna pitanja. Biće još emisija na ovu temu. Ja vam želim da provedete ostatak ovog praznika i vikenda u druženju i razgovoru sa ljudima, možda ne o ovako bolnim temama, možda o nekim lepšim stvarima. U svakom slučaju mi ćemo se videti sledećeg petka ponovo sa nekom novom aktualnom temom. Laku noć!